Pozdrav svima ljudi, ja sam Goran. Mi ćemo danas igrati Island Creation. Izvinite, malo sam prehlađen. Čekaj. Kada vam se ovako otvori, vidjet ćete bilo gdje da kliknete i samo ovako sečete. I eto, kako se zove, bum. Ne, pa gdje si baš tu stala, bre? Bum. To 100%. Ljudi, kako se zovete, vidite ovo gore, vidite, vidite ovo gdje ja mlatim sa rukom, vidite. Tu treba da vam se pojavi do 100% da biste prešli level, odnosno, da, level. To. Bum. To. 100%. Čekaj, je ovo dobro? Onak idu sve teži i teži nivoj. Naprimjer kao što je ovaj. Na početku ste vidjeli, znači odmah sam pukao. Ja mislim ili na prvu ili na drugu sam pukao, jeste. Da, ljudi, veliki pozdrav za vas, jako, kako se zove, znači, pozdrav za mog brata Srđana. Eto, brate, poz tebe u klipu. Šalim se, pozdrav za mog brata Srđana. Samo za mog brata, šalim se. Čekaj, ajde. Drž. Ja to sve raskršim, drž. Šalim se. Ne, 97% sam imao. Ajde, bum. Ajde, tako, to. Tako, to. Dobro. Čekaj. Drž. Čekaj. Izvinite što sam malo stao. Vidite kao ovo nešto. Ovo ne možete, ovo možete da isečete. Možete kao da isečete, nemam pojma šta to služi. Nemam pojma stvarno. Čekaj. Bum. Ajde. To. Ajde. Ajde bre, idi gore. Izvinite, molim što sam stao, znači ovo bukvalno 2 sata nisam pričao, a ne ljutite se. Čekaj, ajde. Mora, 3 kravice. Pa ja ovo nikad neću da pređem. A dobro, šta namjera. Čekaj, znači ovdje je problem jak. Znači ovako, čekaj. To. Dobro. Svaka nam čast. To, kako sam to lako prešao. Čekaj da vidim koliko sam ja prešao. Prešao sam do... U stvari, najbolje će biti da mi odemo na 36. Da vam ja tako pokažem. Znam da je ova već epizoda baš ispala glupa, ali nema veze.
Probat ćemo da pređemo ovaj nivo. Znači, ako neko zna kako da pređe ovaj nivo, nek mi piše dole u komentarima. Ja ovo nikako ne mogu da pređem. Čekaj, tako tu. Jedva sam nekako i ovo osekao. Ne znam ni ovo kako sam osekao, majke. Ne! Koliko sam te pipnuo. Čekaj, evo opet. Ajde. Tu. Ajde, pa što ne mogu da je pređem? Znači, pišite mi, molim vas, u komentarima. Gotovo, neću više ovo da igram. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ćao.